Pomislio sam, nemam šanse da se sklonim, nešto će me pregaziti. Kao zemljotres, bukvalno je sve igralo predamno. Vibrirajući taj neki ružan osjećaj. Da se samo sklonim što pre odatle, inače, apsolutno sigurno ginem. Evo ga on, ovo ovdje je moja ruka, ovo je ova I imam oštećenje u desnom uhu. Evo imam ovdje njegov izveštaj da se boluje od cerumen obturans, gde je sestra rekla ceo dan je slično. Stajao sam negde u Kralja Milana, na nekih 50 metara od Palate nauke prema Slaviji. Nekih 50-100 metara ispred sebe sam imao sat na koji sam u tom trenutku negde bilo, kada sam pogledao, 19:13. I u tom trenutku sam osjetio iza sebe kao da nilazi, to nije ni zvuk, to je bio neki huk. Kao neko tutnjanje po putu, kao i u toj sekundi kada sam to čuo i osjetio, pomislio sam, nemam šanse da se sklonim, nešto će me pregaziti. I ja bežim u tom trenutku, sklanjam se sa puta i mislim da je neko sa kolima uleteo među ljude i onda dok bežim prema zgradi vidim ništa se ne dešava, ništa ne nalazi, pomislim i u tom svom bežanju pomislim da nije možda i konjica sa policijska. Zaustavili smo se kod JDP-a i stajali, naravno, sa upaljenim blicevima. I pošto je posle te tišine najavljena velika buka, ja sam već pripremila uši, stavila čepove za uši. Pred kraj tišine sam s leđa čula kao da dolazi nešto što gazi. I kao da je krenulo, kada se zaletelo, nisam čula zvuk, nisam čula ni udar, ni toplotu, ovo što spominju ljudi, čula sam huk. Doslovno je bilo kao kada avion sleće. U sred tišine sam počeo da čujem polako razne buke od pozadi. Bio sam u Kralja Milana kod JDP-a. I nije mi baš bilo najjasnije šta se dešava. Pogledao sam u sat i vidio sam da nije kraj tišine. Počeo sam da se okrećem i da kako se sve više i više približava buka. I u nekom trenutku je počeo taj osjećaj kao da nadolazi nešto što će sve da nas pogaziti. Nakon toga kad sam razmišljao, počeo sam da ga opisujem kao avion, kao voz, kao konjica. Bili smo kod Beograđanke u ulici Kralja Milana. Ja konkretno zvuk nisam čula nikakav, samo sam čula masu kako kreće da se dere, beži, skloni se. I u tom trenutku sam se osjetila, da kažem, dezorijentisano, zato što je slika krenula da mi igra gore-dole, ali da se kako bih opisala, ništa nije bilo u fokusu, bukvalno kao zemljotres, bukvalno je sve igralo predamnom. Moji prijatelji i ja smo bili u ulici Kralja Milutina, kod Hiltona, znači to je negde oko broja 35 i u tom trenutku kada se masa razdvojila u Kralja Milana, lančano se i u našoj ulici isto desilo. I mi smo svi pomislili prvo da su uleteli neki batinaši i onda kad smo shvatili da nema nigde nekih takvih situacija, vratili smo se na sredinu ulice, ali smo ostali svi ono da drhtimo. Dok si van sebe u strahu i dok si paralizovan skroz, znači i pao si i ustao si i neko krene te gađa petardama i kreneš čuješ topovski udar i sve to zajedno. Mislim, kada ko je imao panični napad u životu, može otprilike taj strah da pomnoži sa 10, da dobije otprilike neku sliku kako to izgleda. U kostima, znači to je bilo ovde. Svako je za sebe pomislio prvo da se uplašio, ali kad smo razmenili iskustva, smo shvatili da smo svi doživjeli to neko vibrirajući, taj neki ružan osjećaj, treperenje. Osjetio sam teror. Apsolutni strah koji nikada nisam doživao. Cijelo nervni sistem, cijelo mozak je samo sve je bilo preuzeto od strane tog instinkta za preživljavanje
i instinkta da se samo sklonim što pre odatle, inače, apsolutno sigurno ginem. Strah sam osjetila, bukvalno sam mislila da će krenuti stampedo ljudi. Ne znam. Mislila sam da ću biti pregažena, verujte mi. Znam da sam kad je to prestalo, taj strah da sam onako osjetio da mi jako lupa sve, znači da li srce, da li u vratu sam čak osjetio onako da mi lupa, međutim to je stalo ubrzo i onda sam osjetio da mi celo telo treperi kao mišići, da mi svi trepere. U urgentni sam došla u 5 popodne, ostali smo do 3 ujutru i radili smo sve moguće analize. Prolazili smo kroz taj trauma protokol, što smo i popadali, pa su nam proveravali, snimali i grudi, i glavu, i ortopedi. Kod mene je najizraženiji bio bol u glavi. Znači ja sam došla zbog uznemirenosti i anksioznosti i lupanja srca. Mislila sam da će proći, zato nisam došla uveče nego sutradan. Međutim, pošto nije prolazilo, onda sam došla da vidim šta se dešava i uradila sam proveru sluha i imam oštećenje u desnom uhu. Ne čujem, mislim piše na izveštaju, ne čujem određene frekvencije i dobila sam da pijem kortikosteroide 8 dana i onda da dođem na kontrolu da vidimo da li se poboljšalo. Meni zujanje u ušima nije prošlo, a nismo ni znali, ni pročitali, ni da li je to, ni šta. I onda smo u toku dana, komentari su bili da izaziva i mučninu, vrtoglavicu i zujanje u ušima. Gde sam ja odlučio da odem kod doktora negde oko 4 sata, možda malo kasnije, gde mi je doktor opšte prakse, to je bila nedelja, dala uput za ORL, specijalistu ORL, gde sam ja otišao u ponedeljak, to jest juče, gde mi je specijalista me pregledao i rekao je da imam, evo imam ovdje njegov izveštaj, gde imam da se boluje od cerumen obturans. To je znači previše, taj čep je stvoren u uhu koje je izazvalo jako jak zvuk. To jest, on meni rekao da to izaziva ti decibeli kad se stvore, jer uvo taj cerumen pušta da bi zaštitilo bubnu opnu, a sad je baš izazvalo puno, gde on meni izvadio iz uva, iz jednog i iz drugog uva, 2 velika čepa koja su se stvorila od tog cerumena, čime se uvo zaštitilo od pucanja bubne opne. Eto, to mi je doktor specijalista objasnio zašto sam imao ta 2 čepa toliko velika u oba uva, gde da kad je on izvadio, mislim da se i on iznenadio koliko je to bilo, pošto je onako, pogledajte vi šta sam ja vama izvadio iz uva. Gde je sestra rekla, ceo dan je slično. Iskreno, još uvek procesuiram šta se sve dogodilo i vidim iz razgovora sa ljudima, ne samo prijateljima koji su bili sa mnom na protestu, već i drugim ljudima iz mog okruženja, da smo svi prvo bili u nekom šoku, mislim, prvenstveno koliko je to bio veličanstven skup, pa onda sve to što se desilo, negativno, da tek sada nama zapravo dolazi, kad se malo sleglo, šta se zapravo dogodilo. Tako da, mislim, ja nemam nikakve simptome fizičke, ali prosto nije mi ni malo prijatno to što sam doživela. Kad se toga setim i celog tog strava, osetim neku vrstu besa. Zdravstveno sam okej, ali besno. Kad pomislim na to dete, pored mene čovek kojem je moglo nešto ozbiljnije da se desi, mislim, na štakama si, meni je bilo teško što sam zdravstveno okej, a mogu da zamislim samo njima. Jako ljuto. Poražavajuće, razočarano. Jako me brine taj osjećaj potpunog gubitka osjećaja bezbednosti u ovom gradu. Kad sam se vraćala sa ORL-a, na raskrsnici ispod Pasterove su stajala 2 vojnika koje su skroz maskirana, samo im se oči vide, sa puškama u rukama i sa prstima na obaračima. Što je posle ovoga toliko jeziv prizor. Tako da ne osjećam se bezbedno potpuno. Uvek sam se osjećala bezbedno u svom gradu. Ne znam. Sad sam bolje, svakako, nego juče. Danas je malo bolje.